Poštovanje. Ja sam ovo leto upoznao neke moje drugare, kolege koje poznajem već 15 godina. I naopako naroda može svirali bi u McDonald's. Evo donećemo mi veš mašinu samo da sviramo. Ni razglas ne trebate da platite. Zato što su oni već razglašeni, jel, i ozvučeni. Znači, ne treba ništa. Znači, da može narod svirao bi u McDonald's. Verujte mi. Šta evo od mene, idemo malo Rumunija, malo ovo ono, znači idemo sve redom, Evropska unija i to, te fore. Thank you.
sve vas pozdravljam. A vi me mrzite i dalje.